Dame i gospodo, naš analitičar večeras Zoran Stojiljković. Dobro večer. Zorane, šta je ovo sa Zoranima večeras? Ne, strašno. Zoran Zaev optužio je Aleksandra Vučića da je nacionalista. Vučić je naravno to demantovao, pa kome sad verovati ko se tu zajevao? Zajevao je, što kažeš, Zoran, ali zajeva ovoga puta. Zajevao je i Vučić do pre nekog vremena, a moram da kažem da to rade sad iza njega neki po potrebi kad treba. Šta je najčudnije u priči o napadu na transrodnu osobu? To što su je čak petorica tukla, to što taksisti ništa su želili da je prime u kola, ili to što je policija bila u fazonu, e, aj nemoj sad praznik je? To je mali otklon prema svakoj vrsti rada i intervencije, ali iskreno, začudno je najviše sa kojom mi fascinacijom, energijom i radošću sve svoje frustracije izlijemo na neke malo drugačije, sa drugačijim imenima, bojom kože ili seksualnom orijentacijom. Prosto uživamo u tom. Šta će sad Siniša Mali, kad više ne bude gradonačelnik? Od čega će on da živi? Zorane, molim vas, i može li grad nekako da mu pomogne, bar za prvo vreme, dok se ne snađe, dok ne stane na noge, dok se ne skući čovek? Gde će, šta će? Pa vidi, ja kao sindikalist mogu da prvo vidim da li možemo da mu u kasi uzajamne pomoći udalimo neku simboličnu pomoć ili veliku pomoć koju delimo 2, 3, 5 hiljada dinara da se čovek u prvom trenutku snađe. Ma značilo bi mu. Pa značilo bi mu, vidi. Pogotovo što je to u bolan udarac kad te šef pusti posle tačno godinu dana niz Beograd. Da. A svi smo mi krivi. Toliko smo opanjkavali čoveka, aj priznaj, bez ikakvog osnova, sa takvim radnim rezultatima. A jesmo, ja osjećam delić krivice za to. Pa ja se jedino tešim ovo što si imao u najavi da čovek vodi računa o svojim ljudima. Naći će on njemu neko mesto. Ima još nekih mesta skopčanih za vezom sa lovom, na koji u zadnjih 15-17 godina Siniša mali, veliki, nije bio pod svim režimima. Naći će se nešto za čoveka, ja sam duboko ubeđen. Ma našlo se za Babića, kako reći za malo. Pa vidi za sve. To je u redu. Gospodin Vučić najavljuje povećanje prosečne plate u Srbiji. Kad kažem najavljuje, mislim, to je ono što on radi kontinuirano, dosledno, već godinama najavljuje. Da li će Srbija zaista uspeti da stigne taj dugo očekivani standard? Repeticio je smater studiorum, to smo učili u 11. A nemoj se psujemo, Stojiljkoviću, sad. Dobre, dobre. Dok se vidi da i mi nešto znamo. Da li ćemo stići taj željeni standard, bosanski standard? Pa ja mislim da ćemo mi da zapalimo i da ćemo stići i prestići i Bosnu i Crnu Goru i Makedoniju. Možda stignemo i do 700-800 evriće koliko smo imali 90. po Dante Marković. Istina, to je bilo pre 25, 6, 7 godina. Ja sam tada bio visok, šarmantan, imao sam upadljivo za mene. Atletski građan. Tako je. Opet će se to vreme vratiti. Svakog... E, ali znaš što je tu interesantno? Tu je interesantno da čovek... Praktično je on, on je mnogo mlađi, od tebe nije, čini mi se, ali od mene je mnogo mlađi i moderniji. U mojoj generaciji se čitao, ja mislim, nekima od vas, Robin Hood. To je onaj lik koji pouzima plemstvu i nosi u šerbutsku šumu i deli sa sirotinjom. Ali Vučić je očito čitao Alana Forda, njemu je omiljen lik Superhik. To je onaj lik koji... Uzima od siromašnih... Ono malo pokupi od siromašnih da se oni ne zabrinjavaju i sve to da bogatima. Tako da je to, recimo, mehanizam na koji to funkcioniše. I ti interesa kako se to radi? Pa, setio sam se jedne izreke u Robina Huda, velike su najave. Najave, tako je. Ako Hika ide to pokratno potovo... Svakog 1. maja radnici širom sveta izlaze na ulice i bore se za svoje prava. Svakog 1. maja radnici širom Srbije izlaze na livade, jurišaju na ražnjiće, ćevape, batak i daćete mi malo ovog suvog vrata. Vi ste kao predsjednik Ujedinjenih granskih sindikata Nezavisnost, možda i najpozvaniji, da nam kažete kakav je bio roštilj? Iskreno, ja sam i radio za jagnjetinu. Dobro. To može. A s druge strane, mada... Šta da vam kažem, kad je u pitanju roštilj, to je ipak bolje od obećanja. I kad ti stalno nešto obećavaju, višestruko te prevare od Tita na ovamo, onda ti je najbolje u onoj našoj politici daj šta daš i to odmah. Da. Može i suvi vrat. I za kraj, kakav bi to bio način da se dođe u goste, a da se ne ponese knjiga? Nova novcijata, vaša knjiga, Srbija traži vođu. O čemu se radi i da nam otkrijete šta je bilo na kraju?
Pa to je moj skromni pokušaj posle decenija smaranja studenata da odgovorim na to pitanje koje me uvek interesovalo. Šta je to u nama što nas tera da nikad ne odrastemo, samo tražimo sve noviji model i malo drugačiji vođe i menjamo ih posle desetak godina, ali zatrčavajući se u sledećeg. I s druge strane, isto tako mala upustvo kako oni to nama vladaju i kroz koje mehanizme i šta nam obećavaju. Hvala vam najljepše na gostovanju. Dame i gospodo, Zoran Stojiljković! Hvala vam i ostanite da sedite. U nastavku emisije gledat ćete Međunarodni dan slobode medija, prigodno obeležen minutom ćutanja na Happy-u. Ekskluzivno vam predstavljamo zvaničnu himnu ulaska Crne Gore u NATO. Zašto u NATO? Zato! Ivan Lalić, poznatiji kao onaj iz miksera, uživa u našem studiju. Pa gde će, nema više miksera, a mora negde. Ali pre toga, imamo, da vas obavestim, bolji rezultat od onoga što sam vam rekao. Ja sam vam rekao da imamo 9,8 milijardi od reklama. Pošto su stigle i neke uplate i posle 6 popodne u petak, naša emisija je 10,7 milijardi u suficitu, zaključno sa prvim reklamnim blokom. A već nakon drugog reklamnog bloka, vi sad računajte koliko će to biti. Idemo zato brzo na drugi reklamni suficit, pa se vraćamo na 430 evra već za 8 meseci. Aplauz.